Miljan, evo nas ponovo. Ja bih rekao isto vreme, na istom mestu. Ja se ponovo osjećam neprijatno jer te vidim koliko si umoran, ali informacije koje treba da damo Piroćancima i svima onima koji prate naš portal je ipak nešto što je jako bitno i hvala ti što to razumeš. Naravno, pitaću te, ovaj dan bio četvrti, kako je prošao? Imam utisak da nisi zadovoljan. Umoran jesi, ali... I ovaj dan je prošao kao i dan juče i kao dan prehjuče, nisam zadovoljan. Naravno da nisam zadovoljan, izgorela nam je skoro cela Stara planina. Ceo dan gasimo ono gori, mi gasimo, vatra gori. To što danas mi ugasimo, vrati se preko noći. U svakom slučaju možemo da kažemo da nas je požar za sad pobedio. Sve što je moglo da izgori, izgorelo je. Vatra je sa vrhova planine sišla i zaustavila se tek dole u podnožju Javorske reke, Kurtulske reke, Čunguljske reke, mislim potoka. Da. Kad je došla do tih potoka, znači da je došla do kraja. Sve što je moglo da izgori, izgorelo je. Nada nam je samo da će preživjeti bukova šuma, odnosno gori lišće u bukovoj šumi. Vatra dolazi brzo, isto tako brzo i odlazi. Danas smo razgovarali sa ljudima, kažu da to neće uticati na velika stabla sigurno, pa čak i na ona srednja, jedino ona baš koja su mlada stabla možda ne budu preživjela. S obzirom na obim požara, bit će dobro ako to tako bude. Šta mogu da kažem? Mogu da kažem da smo opet branili... Koje poteze, gdje ste sve bili? Branili smo opet Čunguljsku, mjesto Čungulj, mjesto Kurtul, mjesto Vurnja. Na sva tri poteza mislim da smo završili sa požarom. On će noćas da stigne do potoka i sam će se ugasiti, ja mislim, do jutra. Ali se tu pojavio problem na samoj Staroj planini gore na vrhu. Požar koji... ide ka Miđoru, ne može da se obuzda, ljudi to ne mogu da obuzdaju. Ljudski resursi to ne mogu da obuzdaju, potrebna je ili viša sila da padne noćas kiša ili da se pojavi sutra. Čuo sam neki avion da će da dođe, ja sam sad stigao pa nisam u toku, da ugasi taj požar. Dešava se sljedeća situacija, sutra će požar da krene preko Dugog Bila i da krene da se spušta ka Toplom Dolu. Tu imamo 2-3 pojate i sigurno jedno 150-200 goveda koja su danas evakuisana, ali pojate i silaža, seno, sve se to i dalje gore nalazi. Sutra sve raspoložive snage idu da brane slobodno možemo reći Topli Do. Biće oko 150 ljudi koliko sam ja video, što vatrogasaca, što ljudi iz žandarmerije, što svi toplodolci. Dogovorili smo se, ujutru u 5 krećemo, gledamo svi u nebo, nadamo se da će da padne, temperatura je pala, potrebno je samo malo kiše, 10 minuta da prsne i to bi bilo 100% u našu korist. Ako se bude pojavio avion, mislim da će tu da stvar bude završena, ujedno to će biti i kraj požara na Staroj planini. Ako ne dođe, ne znam šta će biti, ali sutra slobodno mogu da kažem da će biti odlučujući dan borbe sa požarom na Staroj planini, tako je, ili dan B. Ovi potoci koji su sad neka značajna brana, koliko je sve to daleko od samog sela? Ne, to je sve daleko od samog sela, za sad selo nije ugroženo. Sve ova mesta koja sam nabrajao su na 8-9 km od sela. Sutra gdje ćemo da branimo požar, to je na nekih 7 km od sela. Ali se vatra nevjerovatnom brzinom širi. To je neko gusto rastinje, tipa možda metar, koje jako brzo gori i proizvodi nevjerovatno gust dim, tako da ne može da se priđe uopšte. Da. Sutra će da ide sva raspoloživa mehanizacija gore, ne znam da li će da se pojavi neki buldožer ili šta već. Danas je bio, noćas je bio, kaže i Šumskog. Šumci rade to sa druge strane na Belegama gore. Danas nisam u toku šta se desilo gore, ali znam da je i gore pod kontrolom, da se gasilo to što je... Dojkinci, ja tako simbolično uzimam, dojkinci su, da tako kažem, lokalizovani i sad samo dežura.
topli dvoje problem. A recimo prema Mirđuru, ja sam danas čuo informacije da je opasno da uhvati suvatr. Tamo gde je to prodolci vode stopa na ispašu. Požar se nalazi na 2-3 km do Mirđura. Samo? Pa tako je negdje otprilike. Danas je baš puno uznapredovo, znači on ide prema Mirđuru i spusta se ka Toplom Dolu. I na jednu i na drugu stranu. I na jednu i na drugu stranu. Ništa, ujutru se u 5 sati kreće, sve raspoložive snage od sutra brane Topli Dol. Evo ja prenosim ono što sam danas video. Predrag Marić je rekao da će sutra helikopteri dejstvovati. Bili su u Vranju danas, ne znam zašto nisu ovde bili, to je njihova procena. I da će, navodno, sutra taj vodeni bombarder koji zovemo tako, odnosno i Ljušin, da će konačno, ja se nadam, prosipati 42 tone i ovde gde je naš požar. I mi se nadamo... To bi bio spas. To bi bio spas. To za Staru planinu, ali i za sve vas. Za sve. Stara planina je poprilično izgorela. Stara planina će se renovirati za godinu ili dve, ali ljude, ljudske živote, to ne bismo mogli da renoviramo ove njihovu stoku koje gore u velikim količinama baš na tom potezu. Šta da vam kažem, čekamo taj avion, ako on dođe, rešit ćemo stvar, ako on ne dođe, ko zna šta će se sutra desiti. Znači, Toplom Dolu je sad vanredno stanje, puno ljudi došlo. Gde smeštate? Čujem da su danas donosili hranu, da su bili iz gradske uprave, pa, da su juče neki bili. Sve smeštene kapacitete koje smo mogli da imamo, i meštani, i ljudi koji izdaju za turizam, sve su nam ustupili. Ja sad ne mogu da vam kažem trenutno koliko ljudi ima na prenoćištu. Dok sam sad dolazio, sreo sam 2-3 kombije koji su otišli. Također da kažem da je sad trenutno smena ljudi koji su već par dana iscrpljeni i idu gore. Za ujutru stižu nove snage koji su odmorni, spremni da pešače i da se bore sa vatrenom stihijom sutra do kraja. Pokušavao sam danas da trčujem, nije bilo moguće. Nadam se da će sutra imati više sreće. Miljane, ako ti kažem hvala, to je malo. Hvala ti pre svega za ono što činiš tamo i hvala ti što imaš razumevanje za informacije koje objavljujem. Hvala i vama.